Ja kažem, pun toga sam... Da, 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 sve tako bilo. Ja kažem, vidi, ne možeš, ne možete me okrenuti. I sad sljedeća situacija. A? I sljedeća situacija koja ne lazi Maja. E sad, kad ja, kad to gori i kad ja kažem... U šta je... Ja sam... Niko nije, niko. Neka bolje da budemo. Slušaj, i sad ulazi Maja. Malo. Ja ću sad došao od O, gdje si Majče, ja njemu kažem. Ja, i on prilazi s leđa i grli Maju, a ja se smeje. Ja kažem, on ste zaljubljeni. Znaš? Ne znaš se da. Da, da, sprdnje. Idem temu. Ne, nećeš. I on, kako dalje s Majom ide? Pa... Mnogo toga je bilo. On je tu nešto nju grlio kao pozadi, kao fazonu nešto je bilo za kupanje, ko je gdje ja krenuo. Jeste se jebali sinoć baš kad mi ovdje u da, pati, da. Ne, nismo ozbiljno, ako kaže Maja, juj, izvrniče, šta? Da, kako stidela si se kao. Da, joj. Da. Šta, e da, dokačila sam ti onoga što je Maja rekla, ja sam rekla o Maji pre no što ćemo ući. Sad ti nabacujem na se. Dobro, ideš da znam. Maju boli, Anu Čurčić boli kurac za Maju. Jasno to. Ana Čurčić nema emocije, prijatelju. Da, to se reka. Ana Čurčić ne boli više ništa. Tebe ako boli, ja mogu samo da pomislim na tvoju reakciju sada koju pričaš da je ovo kontra. Tebe boli. Što nisi stisnuo muda? Pa šta si uradio pa si rekao? Da, ja sam mislio da ona kaže to. Da, i onda bi ja stisnuo kao muda, pa i onda bi kao bolio. Ja drugačije u fazonu radio, ne bi kao dolazilo do tih situacija, se iznosi kao taj prljav veš, tako zvani, u čitavu priču, i kao da bi on tu stao sa nekim stvarima. I Maja dolazi ko kes na 10, jer mi smo počeli da se svađamo, ali da se ne vređamo. Jer ja uporno branim tebe, mene, da ne sere, da ne pričam, da mi ne zanima, da neću slušam ponovo priče kod među noću, reality je sedmica, da, rekao si 3 mjeseca, ne boli je kurac, gdje ćeš da budeš, znamo gdje ćeš da radiš. Da, spomenuo je zemljeni stan, la la la, te gluposti. Žena je rekao, pa zvonu, sjebao si me život, ti si sve planirao. Preskočio, otišao, dalje. Da, je, daj, za to se uhvatio. On je to shvatio da te boli, ja kažem kao, da to... Ti to ne bi ni spomenuo u fazonu da... To je samo gneva, ne emocije. Ma to je usput nešto da kažeš i realnost na kraju krajeva. Mislim, ako ćemo, realnost je. Pa, kao, i onda za svaku tvoju reč da se izokrene, da kao isto da ti imaš emociju neko prema njega. I sad ja, kad Maja kreće u kupatilo, on se skinuo gaće, ja kažem, aj sad jebite se, ajde. Da, mi ćemo da izađemo. Mi ćemo da izađemo, ako će da ništite. Da ništite, da se čujete u pozonu, da. Da cičite, rekao. E, da, to si rekao. Mi ćemo da izađemo nas dve, aj sad jebačina i čao. I ja izgovaram rečenicu. Ajde sad perite presvetu. E, to se da, bravo. Perite presvetu. I Maja kaže isto, i Maja potvrđuje da kao to Zveki hoće, kao Zveki hoće kao da pere. Ne, u fazonu ne je moguće da hoće Zveki. Aha, nemoguće, da ne sam čula, sam da hoće Zveki i već se uozbiljala. Tu je bilo krivo što sam ja, to je, da poentiram. Znači, ja sam njega satirala u čošak i rekao sam, ali odrata sam bila, ajde, jebačinu, zatvarajte vrata, ajde, jebite se, ostavite nas na miru, čao, uviđenja, ništite, mi idemo napolje, izvolite, pelite presvetu. No. Ženo, i on tu puca, i skida gaće, isprovatila i kad sam ja rekla zatvorite vrata, skida gaće, izlazi gol iz stepenica, a ona i ja, sreća, obe izlazimo jedno. Obe! Gol! Da, i... A ja, i ona... Krenule smo obe napolje. Ništa to vidim, ja vidim da on skida gače i tog momenta mi skačemo iz kreveta, izlazimo napolje. Slušaj me dobro, izlazimo napolje i on tako go oko kreveta i dolazi do stakla, mi već napolje. Ja to kad pričam ovo je sad, nemoj da misli o tebi kažem, nego kad ne veruje, kad se čuti. Dobro. Go kod majke rođen. Izlazi na, posle... Pola minuta, dok ja idem prema kući i krstim se. Tama na zamu. Za nama. Na pola puta, kroz prolaz ovaj. Uh-huh. Napolju. Da. Mi se okrećemo i vidim da se obuko. I izlazi napolje.
I kao šta ti je ha ha ha, ne šalimo kao, se sad. Sve ste li fine ovo ono nešto kreće kuda da bacimo. Kaže vidi, boli me kuras ti sad skini se šta ti go sad ovde gore dole, sram te bilo. I sednem na stolicu i on hoće da priđe meni i ja krenem da ga udaram kao karate, ono, znaš, kao da. Nogom, on se sad već šali da pokrije tu glupost. Da, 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 da opet ispadne sprdnja. Da opet ispadne sprdnja, pa kao meni ono, znaš, a ja njemu nogom, rekao da nisam u suknji, sad bi te roknula i treći ja nogom u jaja. I on ha, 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 kao ha. Znaš, kao sad ću da idem tamo da šetam go, ili ti, brate, šetaj gde god hoćeš. Jesi rekao da me ceniš kao majku, pa to radiš. Evo, ja ću da ti kažem, pitaj nju, ja sam išao i pred Slavicom go. Go, tako je. Ja, on može i sad u fazonom da ide go, ali kao neće. I odlazi, a Janjuš, pošto sam se ja drala. Oni kao nađak babe. Kao nađak babe i Mikica. Oni Mikica. Dole, pri dnu, izviruju se. Rekao, evo ti špijuni. Evo, da. Gledaju ti špijuni, šta se radi, što se ja dere. Ćao, rekao, skini se, go! I on samo skine na pola malo. Gače i ode. I nas dve u šoku sednemo na stolicu. Da. I gledamo se i pričamo. Gledamo se i pričamo šta sad... Šta se desilo? Sa sreća nismo ga vidjeli i golo. Da, pokušavali su i su sprnju, taj deo sam, ali to je nebitno skroz. Kao Tamari se kriva za izolaciju, ovo nešto, Maja je tu isto opet tala za jebancu, nešto ono, to je totalno nebitno. Nastavno. To je totalno nebitno, Maja, ali on je izašao besan. Iskupatila, nije se ni okupala. Pošto mu je Maja rekla nešto i on izlazi ljut. Jer mu Maja rekla što si to uradio i ona se kao iščudila. Ne znam. Ali rekla mu je otprilike što si to uradio, to je sramota. Da. I on kao... Pred ženom i devojkom da uradi što. I on kao šta ona meni? Kao što sve ste fine ovo ono kao nešto. Na osnovu toga što je Maja rekla njemu. I nakon minut, dok nas dve stojimo, sedimo na stolici, one gde smo ja sedele, eto ti njega ide od ozgo ništa, ja i brazim kao, jesi se stvarno na nju treba došli? Ne. I on ko ne, ne, izvini, drži šejker onako i baš je bio vidno onako pukao, mislim, tako je delovalo. Ozbiljan, da. Ozbiljan. I kaže, ne, ne, izvini, ako si se naljutila, izvini stvarno. Molim te, izvini. Znaš, na to moje, ja se naljutio, kaže, ne. Znaš, ono, boli me kure za budaletinu. A on, mrtav ozbiljan kao, eto, ja sam došao da ti se izvinim, posle minut. Čudan izvinim. A meni je rekao, tebi neću jer si ti mlada. Da. Da. Pa rekao, vidi, ako, se, ako si rekao da ti ličim na Slavicu, kada on odlazi, posle to izvini, u fasonu, ako, rekao, ako me poštuješ kao Slavicu, rekao si, ovaj, onda okej. Okay. Okej, okay, nema problema. I on odlazi onako, ozbiljna ljutnost. Da, bio je ozbiljan prilično. I ozbiljan. Jeste, jeste. I lud, lud, to je prava reč. Delova onako baš lud, ono njegovo. Vidi, u reality, u istoriji svih realitija, niko se nije skinuo go, a niko nije ni uspeo nekom da satera u čošak kao da, ja, i da se skine go, jasno to. A to je ništa što ja mogu. A neka ti Tamara kaže, da li sam ga dovela do ludila, da više nije imao kud, a šlag na tortu je bio trešnica. Ja sam rekao, ajde, perite presvetu. Tako. Da bi. Jer je sve krenulo kao sprdnja za jebancija, da bi na kraju se ispinovala priča na to što smo malo pre pričale, gde on na, u tome nije uspeo i onda, eto što se desilo to kada se ispinovalo. Pa je poludeo, bi sam rekao, da ti slučajno tebe ne boli. Priznala je ona meni sve kroz razgovor, onih dva sata pre nego što smo ostavili ovdje. Da, da, i taj deo mi smo rekli, da. A ti ste rekli, čovječe, ja tu tih dva sata, apsolutno, znači, niko nije bio tu, tu ste pričali samo vas dvoje. Nije se dio, ne znam što ste mi pričali, ja sam spavala. To je bilo, mi smo svađali. Ma bahato me na foru, bre. To sam ne stavala da kažem, bro. Mislim, a znaš kako je to krenulo bezazleno? Verujem, Jana, on je došao i ona njegov onako, čak je delovao onako sav milo pričao sa Zokom. Krenuo se sprda, meni isto čak bilo smešno i onda u našom momentima krećem da slušam kako kreće da vrti ono, burgija. Možeš li se da ti samo Ana nešto kaže? Danas, kako sam ti rekla, pazi koliko se zbližaš. Jesi, ali ti skupio se, koliko ti se pokazala? Pa da, čo? Koliko on očekuje, sačekaj, sve razumem. Što lepo to? A? Lepo ovo zoki. I ovo mi je ja putio. Predivno. Jedno od lepših dana od kad sam došla kako izgleda. Prelepa je, samo mi se sviđa. Ali žao mi je što si ovo živao. Nismo spavali sad? Ne, ne, ništa.
Ja se izvinjavam, ljudi, ja sam samo htjela tu da... Jel mogu da se šminkam? Eto, ništa, ako trebam, tu sam. Šta sam pravila da ti kažem? Da bi je da će pokušati da se predvižava. On vidi da to ne može stopiti. On je mislio da može, ali ne zna ko je preko puta njega. Mislim da je sada shvatio. Zato je buko. A ja opet, poznavajući ti danas, kažem... A ja ti kažem da nema šanse. Ne sumnjajući u tebe, nego njegove namere. A ja ti kažem da ja šanse.